Alo po kilogram, agroživ, 579,99. Maxi je bliže i cene su niže. Sećate se, pretpostavljam, takmičenja za pesmu Eurovizije pre nekoliko godina, kada se uključio voditelj švedske državne televizije i pozdravio gledalce na odličnom srpskom jeziku. On je jutros moj gost, Jovan Radomir, poznati švedski televizijski voditelj srpskog porekla. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I u Beograd i u naš studio. Hvala vam, uvijek i drago. Pošto je ove godine pobedila švedska predstavnica Lorin sa pesmom Euforija, je tako? Tačno. Priča se da ćete vi ponovo biti voditelj Eurosonga u zemlji domaćina, Švedskoj. Pa ne bih rekao da ću biti sigurno, ali pojavilo se moje ime među pet prvih na kladionicama, već su počele neke priče. Jeste ali... klade Šveđani na vas? Da, da, no, mislim, ono, klade se na, ali prvih pet sam, pa verovatno se klade, ali čisto sumnjam, prvo bi trebalo da naučim da pevam i da plešem da bi mogao da vodim Eurosong u Švedskoj, jer ovih zadnjih par godina ljudi koji vode naš izbor, to su uglavnom izvođači koji nauče da budu voditelji. Kod nas biste verovatno prošli, pošto fantastično govorite srpski. Hvala vam puno. I na opšte iznenađenje svoje vremeno kada je Beograd bio domaćin. Da, da, da. Međutim, ono što je zanimljivo je da vi radite i neke stvari koje se od vas ne očekuju. Evo, imam pred sobom ovaj srpski, odnosno balkanski kuvar, koji govori o balkanskoj hrani i ljudima. Da. Vi ste njegov autor. Tačno. Ova knjiga je izašla na sajmu u Göteborgu, na međunarodnom sajmu prošle godine. Ovu knjigu sam prvi put počeo da planiram 2008. kad je bio Eurosong u Beogradu, jer onda sam vodio tu delegaciju po našim restoranima i oni su se oduševili toliko. I onda sam se setio toga, ajde da napravim, jer mi, nas nema. Mi smo nestali na mapi u Švedskoj, nažalost, zbog tih svih nekih problema. I želio sam da se zahvalim svojim roditeljima, bakama i svim koji su otišli u Švedsku i bilo gde u Evropi, u dijasporu, da se njima zahvalim i da pokažem Šveđanima pravu sliku nas. I kako su primili ovu našu srpsku kaloričnu hranu? Primili su jer oni znaju, oni jedu, samo što ne znaju odakle to potiče. Svi Šveđani znaju za ajvar, svi znaju za ćevape, znaju za pljeskavicu, znaju za karađorđevu. Tako da je vreme i da im opišem tu tradiciju i da im dam malo više suštine, tako da sad ćemo da štampamo treće izdanje ove knjige. I na engleskom? Na engleskom dobili smo pitanja iz Australije, iz Engleske, ali meni bi bilo najdraže da se ona uradi na engleskom, ali da se pojavi ovde u Srbiji, jer ovo bi bilo odličan poklon ili suvenir nakon posete u Beogradu, u restoranima, da se ponese kući i da se pokaže šta smo jeli, šta smo pili i na koji način smo se družili. Dakle, ovde imamo punjenu papriku, pasulj, krempite, ćevape, ajvar, sve to na švedskom jeziku, sve to za vaše švedske sugrađane. Dakle, hoću da vas pitam, neprekidno, često dolazite. Da. Zbog čega ste sada došli u Beograd? Sada sam došao s jednom grupom bankara iz Švedske, oni će da imaju sednicu ovde u Beogradu. Ali ja ih vodim više gastronomski, ima da... Vi ste gastronomski vodič? Da, ovog puta jesam, pošto su oni čitali knjigu i kupili su knjigu i znaju za... Saznali su, ali nisu nikad bili u Beogradu i žele da isprobaju na licu mesta šta se jede, šta se pije i na koji način se druži ovde, tako da oni imaju svoju sednicu preko dana, a ja ću da ih vodim uveče po restoranima, ali isključivo lokalna jela i lokalna pića. Vi ste naš, dakle, promoter, da kažem, i naše gastronomije, i naše tradicije, i naše kulture, pa obratite se i ovim ljudima iz Turističkog saveza Srbije, dalo bi se tu sarađivati, pretpostavljam. Nadam se. Ali šta trenutno radite na švedskoj televiziji? Trenutno radim na sportu. Voditelj sam sportskog pregleda našeg. To znači, preko celog leta radio sam tokom Evropskog prvenstva u fudbalu i olimpijskih igara. Tako da je sad to moj deo na televiziji. Imali ste dosta posla ovoga leta. Hvala vam lepo što ste odvojili vreme da dođete u jutarnji program. A na kraju, lep dan vam želim. To je ostalo da vam kažem. Ovog jutra se opraštam sa vama. Iduće sedmice na ovoj sofi ponovo su Maja i Nataša. Uživajte još jednom uz muziku.